просвея пройти сейчас могу. Соленый тихий океан и тундры тайгу. Над лодкой белый парус распущу, пока не знаю с кем. А если я по дому загрущу, под снегом я фиалку отыщу и вспомню о Москве. После završetka osnovne škole krenuo sam u Brus u gimnaziju, to sam prekinuo, posle sam završavao varedno za metalostrugara, gde sam voleo da radim kao metalski radnik. Završio sam za metalostrugara, posle toga se ukazala šansa da dođe se u Moskvu na rad preko Jastrebca, gde sam ja došao i posle toga sam završio varedno za inženjera, za diplomiranog inženjera, punih 27 godina u Rusiji. Krenuli smo sa, kako kažu, s jednu lopatu, jednu mešalicu, sa jednako lica i polako, zrno po zrno i dogurali do velikih objekata. Jedan od velikih objekata koji je izgradila Goranova kompanija je poslovno-trgovinski centar Hanoj Moskva. Objekat je završen 2013. godine i ima površinu od 90.000 kvadratnih metara. I ove zgrade u elitnom delu Moskve radili su naši građevinari. Gorane, vidimo ovdje velike dizalice, jel vi to iznajmljujete ili ste, ili su to vaše? Ne, to su naše, to smo, imeno sam ja zahtevao da kupimo u Nišu, da podižemo našu ekonomiku u Srbiji. Imali smo i predlog iz Nemačke, iz Austrije, iz Italije, ali ja sam insistirao da se kupe u Nišu i mi smo kupili 5 komada. Koliko su važne reference da jedna firma građevinska kao što je vaša ima i sobstvenu mehanizaciju? Pa to je velika prednost. Kada konkurišete na neke nove poslove, novi investitori gledaju šta imate od tehnike, ljudstvo, mehanizaciju. To mnogo znači dobijanje novih poslova. Кричи, Господь, просите и дастся вам, ищите, обрящите, толците и отверзится вам. Господу помолимся, Господи помилуй. Духами основывается дом сей во имя Отца. Аминь. Основывается дом сей. Na otvaranju smo novog gradilišta u Moskvi, o kakvom objektu se radi? Gradilište je 75.000 kvadrati, rok je 18 meseci da se završi. Koliko će tu biti stanova, kakvi su stanovi? Stanovi su jednosobni, dvosobni, trosobni, četvorosobni i ima nekih mali dio petosobnih stanova. Ovo je prva faza, ali tako? Da, jeste, ovo je prva faza, 75.000. Ima još tri faze, znači ukupno ovdje će da bude sagrađeno oko 300.000 i to treba sagraditi za 3 godine. 300.000 kvadratnih metara, je li tako? Da. Jel očekujete da ćete ispuniti sve rokove? Da, mi rokove poštujemo i na osnovu toga i dalje zaključujemo. Da, dobijemo poslove, zaključujemo ugovore. Ako ovdje su pravila, ne poštuješ rokove, nema dalje saradnje, nema daljih ugovora i tako. Tako što ovde je
princip da morate da poštite sve ugovore, morate poštite grafike, morate poštite kvalitet, disciplina i sve drugo. Srebrna fontana je veliki projekat koji mi počinjemo danas da gradimo. Može se reći u samom srcu glavnog grada Rusije, Moskve. Kompleks se sastoji iz tri dela. To je nivo biznis klase i zato je važno da se kvalitetno gradi. Stoga me raduje što na ovom objektu radi pouzdana kompanija sa dobrim preporukama, kao što je Kenmer. Sa ovom kompanijom mi već radimo na jednom drugom kompleksu koji je skoro završen. To je Talon City. Kenmer se preporučuje kao pouzdan partner sa dobrim kvalitetom izgradnje. Želim da se zahvalim srpskim građevinarima jer na moskovskoj, ruskoj zemlji grade tako kvalitetne objekte. Oni stroje taki kvalitetne, хороше objekte. Ваши Господи, люди твоя, и три, два, один, пуск! Все, вот так, вот так, вот так, вот так. Все, давай, давай. Давай, давай, давай. Дай сюда все. Bili smo ovdje kada je polagan kamen temeljac, a evo, poslije koliko vremena vidimo ovo? Pa da, jeste, vi ste bili ovdje prije 2,5 godine. Za taj period je sagrađeno, znači, ovdje smo predali 75.000 kvadrati, ovaj objekat 95.000 kvadrati, sad je trenutno u predaji 55.000 kvadrati, i sljedeće godine, daj Bože, 70.000 kvadrati se predaje. Pa to je veoma brz tempo gradnje. Pa da, ves period je oko 3,5 godine bit će gradnje, za to period je sagrađeno oko 360.000 kvadrati. Da. A koliko su ovdje stanovi, od koliko kvadrata? Od? Pa ima od jednosobnih do četvorosobnih. Znači, to je otprilike 30 do 120? Od 45 do 120. Vidimo ovdje, kod nas u Srbiji napravi se zgrada i ništa oko zgrade nema i već se useljavaju ljudi, a vidimo ovdje su parkovi, dvorišta, sve već uređeno. Pa da, sad je većinom taj stil gradnje gdje svaka zgrada, svaka teritorija se ograđuje, gdje se ima svako svoje službu, čuvari koji čuvaju, obezbeđenje, da, obezbeđenje, da, tako da teritorija samo je ljudi koji žive ovdje. A da li vama gradska uprava postavlja neke zahteve kada je u pitanju broj stanova i garažna mjesta? Pošto ljudi voze kola, moraju negdje da parkiraju. To postoji, takvi su sad uslovi da ne možeš da sagradiš zgradu ako nema parking mjesta. I koliko ovdje ima parking mjesta otprilike? Na ovim teritoriji ima oko 3.500 garažnih mjesta. 3.500? I to je sve ispod zemlje? Da, to ima dole, ima oko D3 nivoa, D2 nivoa ispod svih objekata. Vidimo i arhitekturu, zapravo ove fasade, je li to bio neki zahtev investitora ili jednostavno morali ste da se prilagodite na neke stare zgrade koje su ovdje nekad bile? Ne, ovdje je ranije bila fabrika i fabriku su srušili, sad je na te teritorije sagrađena
zgrade. Ne, ovde obično svaki investitor hoće da napravi nešto što ne postoji, recimo u Moskvi, ili svaki investitor se dokazuje da sagradi nešto dobro i lepo. Uglavnom ulažu dosta u fasade, ulažu u blagostrojstva, da bude zelenilo, da bude lepo, znaš. Dečje igralište. Da, to je obavezno, da, da. I videli smo, svaki ulaz ima recepciju, ima sobu za čekanje, ljudi kad idu u posetu kod nekoga, ima posebna prostorija za dečja kolica, za bicikle, znači nije kao kod nas ono da vežemo za banderu ovaj bicikl i tako dalje. A dobro, sve to recimo i mnogo zavisi od kulture. Da, i uglavnom dostigli što se tiče tih gradnje, da. Da, tehnologija, tih gradnje, tih ulaznih ulaze u zgradu, fasade, obezbeđenje, teritorija, dosta puno se ulaže u to. I strogi su standardi, zahtevi, mislim, gradske vlasti. Da, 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 to, sve to treba uraditi kvalitetno i traži se dosta kvaliteta. Ja sam diplomirao na elektrotehničkom fakultetu u Beogradu i ovde radim sad najviše komercijalu u ugovaranju i dogovaranju poslova na ruskom tržištu. Sarađujemo sa svim vodećim ruskim i moskovskim investitorima. Jovice, pošto radite na ugovaranju poslova, vidimo kako vi ugovorite jedan posao, a da firma ne bude na gubitku na kraju. Mi učestvujemo na tenderima i na tenderima učestvuju sve najveće moskovske firme. Naravno, kod investitora uvek postoji neki administrativni resurs i postoje informacije o nekoj prolaznoj ceni rada i ceni dogovora. I sad tu se izvrši analiza da li mi se uklopamo u tu cenu i kakvi su nam planovi, da li imamo dobitak, da li smo sa tom cenom, da li može nešto se zaradi ili je ta cena nerealna da se to uradi za te novce koje oni predlažu. Ovde je prilično neobična arhitektura, ali ona mora da se uklopi u objekte koji su već bili ovde. Rađen je plan i saglasovan, prošla je ekspertiza na nivou Moskve i dozvoljena je ovakva gradnja. Mislite, ovakva fasada? Da, ovakva, tipična ovakva fasada i ovaj unutrašnji dvor, ovo je više karakteristično za Sankt Peterburg, ovakva arhitektura, nego za Moskvu. A u vezi toga što nam je zakašnik iz Sankt Peterburga firma, investitor. Da, investitor, da. Oni su taj projekat malo tu iskopirali i doneli u Moskvu. Jer za Sankt Peterburg su tipični ovi unutrašnje dvorišta i prolazak kroz arku koja vodi da. I uređenje da, da, terena. Da, ovi ulazi su tipični za Sankt Peterburg, da. Ali ovo je vrlo interesantno i prijatno za ljude. Faktički oni u velikim zgradama imaju svoje dvorište. Da, ovde svi, tako je bezbednije za decu i deca su pod kontrolom, imaju maltene samo taj jedan izlaz iz dvorišta, da, da. Znači, i ovde i bez saobraćaja, da, i bez bolje. Thank you.
pored ovih zgrada koji su već završene, vidimo ovde radi se na fasadama. Koliko u ovim zgradama, koliko je to kvadrata, koliko ima stanova? Pa trenutno se završna faza korpusa K4 koji treba da predamo u oktobru. Tamo 52.000 kvadratnih metara je u ovom objektu i 30.000 kubnih metara betona. Tu su stanovi koje kvadrature? Stanovi su raznih kvadratura od 25 kvadrata do 100 kvadrata. Do 100 kvadrata. A kakvim tempom se radi? Vidimo danas je subota, a radi se punom parom. Radi se punom parom 7 dana u nedelji i 352 dana u godini, praktično. A već su izgrađeni prateći sadržaj, vidimo dečije igralište. Da, te dečje igralište pripada korpusu 1, tu je vrtić u korpusu 1, dečje igralište i sve prateće infrastrukture su praktično gotove. Znači, svaka zgrada, svaki korpus ima i svoje dečje igralište i svoje prateće objekte? Svaki objekat ima svoje prateće infrastrukturu, dečja igrališta. Evo ovde sa vaše leve strane vidimo zgrade koje se takođe grade, u kojoj je ovo fazi sad? To je korpus 3, završna faza je, 19. etaž je gotov sa betonom, ostaje još tehnički etaž, znači još nekih 10-15 dana i monolitni radovi će biti gotovi. Istovremeno idu i fasadni radovi, unutra inženjerija ide, okna se već postavljaju. Koliko to ima kvadrata? Na korpusu K3 ima 65.000 kvadrata, negde oko 33.000 kubnih metara betona. Za koliko otprilike su ove zgrade izgrađene? Za 27 meseci od početka ograde teritorije do završetka ovako kako stoji sad objekat. Koliko ovde ima stanova? 293 stanova i 123 parking mesta. Ovo je udaljeno od Crvenog trga, da kažemo, da ovde 7 km, inače nalazimo se u uskom krugu centra Moskve. Evo vidimo ovde ovu građevinu, u stvari to je verovatno ulaz, ali tako? Jeste, tako je, znači to je glavni ulaz u objekat, takozvani vestibul. Znači čovek koji hoće da dođe u goste, on ulazi na glavni ulaz, ima soba za čekanje, u toj sobi za čekanje poziva vlasnika stana ili čoveka kod koga dolazi i čeka, u sobi je obezbeđen televizor. A ovde je i kancelarija obezbeđenja, tako? Znači, tu se nalazi prostorija službe obezbeđenja i kontrole dostupa na objektu, praćenje svih kamera, tako da bukvalno iz jednog mesta se upravlja celim objektom, otvaranje kapije, zatvaranje kapije, ulaz, iznošenje smeća i svi ulazi i izlazi. Ja pretpostavljam da su ispod ovih zgrada garaže. Ispod ovih zgrada su garaže. Površina garažnog prostora je oko 3700 kvadratnih metara i, kako smo rekli ranije, ima 123 garažna mesta. Vladiko, mnogo nas toga veže sa Rusijom i sa Moskvom i istorija i pravoslavlje, ali ima dosta naših ljudi koji su veoma uspešni i koji rade ovde, koji nešto grade. Da, zaista, kao što rekoste,
naše narode veže bogata istorija i kultura, srpski i ruski narod. Veže nas i ljudi ovde koji žive, borave i rade. Naše firme ovde su rasprostranjene. U mnogim objektima grada Moskve se zida srpskim firmama. Rusi jako poštuju naše ljude i poštuju naše građevinske firme. Ja bih poželeo svim našim gledaocima i slušaocima koji nas gledaju odavde sa ove građevine blagodnu pomoć Božju, najpre našim ljudima koji ovde odgovorno obavljaju svoj rad, koji se trude da opravdaju i da budu ambasadori svoga naroda i svoje zemlje, blagodareći odgovornosti na poslu i radu, tako da i ljudi naši dolaze ovde i dobijaju poslove. Zbog te odgovornosti koju nose te građevinske firme i u roku ispunjavaju sve obećane poslove koje izvršavaju. Pored onih redovnih crkvenih poslova, pretpostavljam da ste vi sretni kad vidite da naši ljudi ovde nešto grade. I danas ste osveštali temelje. Da, kako da ne. Uvek se radujemo svakoj građevini i svakome poslu koji se radi u ovome gradu, pogotovo ako to rade naši ljudi. Jer to je velika pomoć i za Srbiju i za srpski narod koji jednostavno zarađuje ovde hleb svoj za život i za egzistenciju i time pomažu život i rad naših ljudi u otadžbini.